Niko ne voli kada mu se miševi, bubašvabe, smrdi bube, paukovi i druge napasti šetaju slobodno po kući. Zato vam predlažemo kako da ih se rešite bez upotrebe bilo kakvih sprejeva, tabletica i drugih hemijskih preparata koji samo zagađuju vazduh u vašem domu. Veliki broj štetočina može se kontrolisati uz pomoć određenih trikova za koje će vam biti potrebno manje od 15 minuta, a uštedeće vam novac na duže staze. Evo šta treba da radite. Napravite lepljive zamke. Pravljenje ovih zamki će vam oduzeti svega 5 minuta da postavite lepak za štetočine. Postavite komade kartona sa lepkom na mestima gde se štetočine najčešće javljaju. U roku od nekoliko dana imat ćete prve rezultate. Na taj način zaustavit ćete sve što gmiže, paukove, bubašvabe i bubaruse, smrdi bube, mrave i cvrčke. Očistite kuhinju. Izdvojite 15 minuta svakog dana da obrišete radne površine u kuhinji sirćetom. Sirće odstranjuje mirise koje ostavljaju za sobom mravi, zbog čega se i opet vraćaju na isto mesto. Prljave sudove stavite u mašinu za pranje sudova. Očistite pod. Dobro očistite bilo šta što ste prosuli, sklonite hranu i ispraznite smeće ako je to potrebno. Svu hranu koju kupite u prodavnici, koja se nalazi u plastičnoj kesi, premestite u čvrsto zatvorene staklene tegle, naročito ako je reč o žitaricama, pirinču, hrani za kućne ljubimce i orasima. Štetočine koje najčešće dolaze u potrazi za obrokom su bubašvabe, mravi, miševi, ali i ose i paukovi, jer se oni hrane insektima koji dolaze u zatvoren prostor tražeći hranu. Ukoliko se pridržavate ovih saveta, možete da rešite problem sa svim ovim štetočinama. Zatvorite mesta gde oni mogu da uđu. Insekti i miševi će iskoristiti čak i najmanji otvor da uđu u vaš ugodan dom. Zato bi trebalo da zapušite sve pukotine i rupe u kući. Posebnu pažnju posvetite prozorima, okviru vrata i ventilaciji i bilo kojim drugim cevima preko kojih oni mogu ući. Treba će vam pur pena, silikon i gips, tako da treba da nabavite velike kutije i silikonski pištolj. Popunite svaku pukotinu unutar svakog ormana, sa obe strane poda, vrata ili prozora, kao i sve rupe oko cevi u kupatilu i kuhinji. Ovo će doneti značajnu promenu i cela kuća će izgledati čistije. Bonus, kada zapušite ona mesta gde ulaze štetočine, zapušit ćete i rupe gde izlazi toplota. Nahranite bubašvabe. Dodajte bornu kiselinu u prahu, belo brašno i beli šećer u kockama. Šećer će ih namamiti, brašno zalepiti, a borna kiselina omamiti. Ovu smesu stavite u fioke, ormane, ispod frižidera, šporeta itd. Druga opcija je dodavanje 1/4 borne kiseline, 2/4 brašna i 1/4 kakaoa. Kao i prethodna varijanta, ovo može biti opasno po decu i kućne ljubimce, ali je manje otrovno od većine insekticida koji se prodaju u apotekama. Bubašvabe će ovaj prah odneti kući i nahraniti svoje larve. Nanesite tanak sloj ovog praha u ormariće, ispod sudopere, oko WC šolje i u svaku pukotinu, ćošak ili šupljinu. Izbegavajte da udišete ovaj prah jer kao i svaka kiselina može da iziritira pluća. Zapušite ulazna vrata. Ukoliko imate problema sa šupljinama između vrata i poda, imamo rešenje za vas. To je još jedan delotvoran način koji će sprečiti ulazak štetočina u vaš dom i koji će vam ujedno uštedeti energiju. Obično ćebe ili krparice sprečit će skoro sve štetočine da uđu u vaš dom. Upotrebite usisivač. Sigurno je da nećete uspeti da zapečatite svaku rupu i da zadržite baš svako stvorenje da ne uđe u vašu kuću. Međutim, ovo je trenutak kada nedeljno usisavanje postaje poželjno. Usisat ćete sve insekte koji gmižu pre nego što se smrskaju i ostave smrad ili fleke po kući. Isto važi i za grozne bubašvabe. Očistite nered. Pored nedeljnog usisavanja izdvojite barem 15 minuta nedeljno da ispraznite gomilu novina ili neželjene pošte i da uklonite gomilu odeće sa vaših podova. Sve ove stvari služe kao tamna skrovišta za insekte. Ovako ćete se rešiti buba, paukova i smrdi buba.
Popravite slavinu. Insektima je potrebna voda da bi preživeli, a najčešći izvor za njih je slavina koja curi. Popraviti slavinu koja curi je lakše nego što mislite i isto kao zapušavanje pukotina, to je odličan način da smanjite broj insekata u vašem stanu, a istovremeno je korisno i za vaš novčanik, ali i za planetu. Kako da rešite problem sa slavinom? Isključite dovod vode ispod sudopere i otpustite vijak na dnu slavine. Podignite ručku, rastavite podloške i okrenete delove, potopite ih u belo sirće. Zamenite one delove koji imaju pukotine ili praznine. Obrišite sve delove i zašafite slavinu ponovo. Tako ćete sprečiti miševe, bubašvabe i paukove da tuda prolaze.